Slobodan Đošev na mestu starih uspeha. Posle svega što se dogodilo u stručnom štabu, sada su Predrag Tošić i Slobodan Đošev u dvostrukoj ulozi. Zajedno rade sa prvim timom i zajedno rade sa podmlatkom. Gospodine Đošev, ja ću vas pitati o ovim mladim igračima u toku je trener podmlatka. Kreće jedna serija utakmica koja će biti veoma teška, borba je za opstanak. Dolazi ekipa ČSKA Čelarevo, utakmica se igra u ponedeljak. Biće tu prilici koristiti sve igrače, s obzirom da prvi tim igra u subotu. Sada razmišljati i o jednom i o drugom. Pa evo da najavimo ovaj meč u ponedeljak. Pa mislim da je meč vrlo važan, sama činjenica da se mi nalazimo u donjem delu tabele. Imamo zaostatak od jedne utakmice i začeli smo tabele. Međutim, imamo jednu seriju utakmice gde objektivno, poznavajući ekipe ČSKA Čelareva i Pazara i tako dalje, da smo mi objektivno kvalitetne ekipe. Da li ćemo uspeti da pobedimo, ja to ne znam, ali ćemo se potruditi da kroz dve pobede vratimo omladince u normalu, da za kasnije utakmice da to funkcioniše bolje. Kakve računice još, koliko do kraja ima? Pa mi imamo još 9 utakmice do kraja, znači ima vremena i prostora, znači imamo utakmice sa protivnicama koji su na našem nivou. Mi smo odigrali one utakmice teže, protiv Vojvodine, Zvezde, BSK Borča i tako dalje. Sada nam sledi Rada takođe, tako da nam sledi sada jedna serija utakmica gde smo na istom nivou. I mislim da uz dobre partije možemo da ostvarujemo pobede. Sama činjenica pobedama, mi se približavamo ili bežimo sad na tabelu. Ono što je važno, što treba reći, da ovi momci nisu po svojim kvalitetima zaslužili da se bore za opstanak, ali je sticaj mnogih okolnosti bio takav, deljenje tim, neki su igrali za prvi tim, neki su bili povređeni, nisu mogli da igraju ekskurzije i tako dalje. Ali ja se nadam da ćete nadoknaditi sve to. Pa mislim da bila je kriza rezultata, ne kriza igara, tako da ove utakmice zadnje koje smo izgubili su samo rezultatski izgubljene, a igrama smo mi pokazali da smo ravnopravni protiv. Osim mogu da iskreno kažem protiv Rada, koja je ubedljivo najjača ekipa. Tako da tu ne treba da pravimo balans, da se mi upoređujemo sa tom ekipom, to je jedna od najboljih selekcija u državi. Utakmica igra u ponedeljak, rekoh, moćete koristiti sve igrače. I ove momke koji su u prvom timu, ako sve bude u redu, daleko bilo da se neko eventualno nešto ne povredi. Dakle, moćete da napravite najjači tim. Da, možemo da kombinujemo, tu Tošić i ja da kombinujemo, znači, ne da kombinujemo, mislim da ćemo u ponedeljak da izvedemo najjači sastav, omladinac. Ali nećemo štetiti ni prvi tim, ono što je za prvi tim, što je potrebno protiv Đerdapa, da tamo izađemo u jednom respektabilnom sastavu i da pokušamo i tamo da ostvarimo pobedu.